Moj novi video danas, kao što sam rekla već 2 videa unazad, pravimo sada likove. Prvo ćemo da pravimo mamu, ona će ovako da ima, oči neću, a kosu, odmah ćemo da pređemo na kosu. Kose uvek stavljamo ovako, sada u pozadi. Stavljam ovo, ali da ne bude tako dosadna mama, stavit ću nešto drugo. Ne, šta bi mogla da stavim? Tako, inače prebiram se oko kose stalno. Sad ćemo da vidimo, ovo je više za sjeku, znači idemo gore. Ne, imam ovu kao kosu. Može. Stavit ću to. Odeća. Možemo ova, kao lepa je. Zatim ovo kao pantalonice, kako god, stavit ćemo, ne, ružno. Ovo crno, ne. Ove bele možda, ne, evo ih, ove baš su lepe. Ok, pantalone smo izabrali. Zatim, sada bi možda mogli da izaberemo kao neki prsluk, šta god. Ovo, ne znam, ajde nekada, kao, šta ću ostaviti to crno, zato što, možda i belo, ne, crno. Zato što ja imam crnu takvu jaknu isto, to jest imala sam, ali su mi je ukrali u školi. Nismo mogli da nađemo. Da, pantalone smo izabrali. Patike, dobro. Možda ove, ne, više su za seku. Ove. Ove štiklice male. Ove crne čarape ćemo, ne znam, ili ove da bude kao komplet za majicom. Ajde crne, pošto ipak mama, jel te, jel ima ovdje naočare neke? Da vidim. Mislim da bi trebalo da ima, ali ne verujem. Evo sad ćemo da vidimo. Mislim da nema. Šta je ovo? Bog te maže. Šta? Aha, evo ih naočara, ali ima neke normalne, ne, ovo ko Harry Potter ako ćemo, a ovo ne znam ni na šta mi liči. Ove neke, ne, miđuše ću da ih stavim, da. Može možda ove, baš su lepe, ili ove. Ne, ovo je na jedno ovo. Ovo ćemo, ne, ovo je jedno, tak, te. Ili ove, ajde stavit ću ove bele za sada pa ćemo da vidimo. Ja tražim naočare, neke normalne da budu, oglice, ne vidi se, ne. Ovo, ne, šta je to, bog te. Ok, mama je gotova. Sada seka, ok. Seka. Može ove veličine, zato što ipak nećemo ove, ali je te veličine mama. Ovo mi je premalecno, bukvalno je za vrtić, a ne ovako kao za školu, tako da može ova. Ok, znači ove veličine. Zatim isto ovu. Prelazim odmah na kosu. Kosa, kosa. Možda kao da ima platenice ovako. Ne znam. Ili da bude ovako, pošto imam ja neku drugaricu koja stalno, ali bukvalno stalno ovako joj idu šiške. To je neverovatno. Ali ajde. Zatim, vidite što ovo slatko kao, ali ne. Ok, ovaj rep
realno. Stalno ga stavljam. Neka pletenica koja ima 2 pletenice ovako kao, to je baš za vrtić. Ako će vam, može ovako da bude dugačka kosa, može. Čekajte, da, imate ove kao nove kose, pa ću to da ju stavim. Idem, to je plavo, a nema veze, ja ću da stavim ovako. Vidite kao tu su pletenice od glave i onda ide se spušta u rep. To je lepo, ali ne sviđa mi se baš. Vidite, to je ova frizura izgleda. Ali neću to, samo će takav rep da mi bude. Kosu to baš je lepo. Zatim ovo, koju odeću njoj da dam. Što ona ipak seka. Nije, jel te, mama, pa da nosi nešto tako. Nešto tražim da bude malo lepše. Ovo možda. Pošto nije toliko toplo za kratke rukave. Kod njih naravno, ali ovdje kod nas, znate kako je toplo? Za ne poverovati. Mislim da laki mama ima pantalone. Ne, mama nema. Ok. Patikice, ove čizmice ili ove čizmica, ne, ovako. A čarape možemo, pa nisu toliko nebitne, ajde ovako ćemo malo da. I sada sekam, jel te, ovam, tako, što bi bilo dobro da može kao da stoji, da, bilo bi jako dobro. Ovako, ili kikice ovako. Kako vi ovu frizuru zovete? Ja ih zovem palm. Ovo je kao palma, ovo su kao palmice. Punjice ovako da sam zabojem kosu. Ja, kad se sjetim ovako ja sam stalno stavljala kad sam bila mlađa ovako crno pa sam bojala. A sad to baš i nije nešto kao lepo. Meni makar, ne znam za vas. Ja govorim za sebe. Ja, što je slatka. Nešto da stavim. Mislim, zašto bi obukla? Ajde, ovo je za dečake, ali ne kontam. Ne. Ovako. I možemo cipelicu. Znam da je kao bodić, ali moram da sam ne dam. I ovo ću ovako i ovako. I to je to. Moji likovi su spremni, tako da to je to od videa. Ćao!